Kao što vidite, ovo je slika ćilima sa kog želimo da repliciramo motive i konkretno u ovom videu ja ću se fokusirati samo na jedan deo, pa ću selektovati sliku i opcijom crop izdvojiti samo taj jedan deo. Prvo što sam primetio jeste da je ovaj segment, odnosno ovaj motiv više nekako kvadratnog oblika, te ću u skladu sa tim prilagoditi našu radnu površinu, tako što ću uneti vrednosti 250 puta 250 mm, a zatim nacrtati grid sistem po kome ćemo kasnije iscrtavati ovu našu grafiku. Pokazat ću vam jedan mali trik, ali prvo da uradimo naš grid. Izaberem freehand tool, ali pre toga moram da budem siguran da mi je snap to object i page uključen zbog kasnijeg iscrtavanja, a vidjet ćete i zašto. Kada sam selektovao freehand, dovedem kursor u gornji levi ugao radne površine, odnosno ovog papira, page-a, kako ko više voli. Kliknem, otpustim miš, zatim dovedem kursor u donji levi ugao, kliknem i otpustim miš. Rešio sam da mi grid sistem bude otprilike 1 puta 1 cm, odnosno razdaljina između horizontalnih i vertikalnih linija da bude 1 cm. To ću postići tako što u padajućem meniju Windows izaberem Dockers, a zatim opciju Transform. Prvo ću nacrtati vertikalne linije, tako što selektujem ovu moju liniju, već nacrtanu, i po x osi stavim vrednost 10 mm. Prostom matematikom znam da mi je potrebno 25 ovakvih istih linija, pa ću u opciji Copies upisati broj 25, a zatim klikom na Apply dobili smo iscrtane sve vertikalne linije. Da bih nacrtao horizontalne linije, ista je tehnika u pitanju. Kliknem, otpustim miš, prevučem liniju, dođem do ivice papira, klik i nacrtao sam horizontalnu liniju. Logično je da horizontalne linije idu po y osi, s tim što želim da ovu liniju izdupliram na dole. Pa ću x vratiti na nulu, a y osu daću joj vrednosti -10. I kliknem Apply i dobio sam naš grid sistem. Selektujem sve ove objekte, odnosno linije, i mogu odmah da ih grupišem klikom na Group Objects, a zatim obojim u neku sivu nijansu, čisto zbog preglednosti. To radim tako što kad su mi svi objekti selektovani, desnim klikom na paletu boja, odnosno na željenu nijansu, dobit ću sive linije. Ono što želim jeste da ovaj naš grid bude na posebnom layeru, tako da u Windows, Dockers, izaberem opciju Objects i ovde vidim sve moje objekte i layere koje imam. Trenutno samo imamo jedan sloj, odnosno layer, koji ćemo nazvati grid. A ono što će biti naša glavna grafika biće na novom layeru koji ćemo klikom na opciju New Layer nazvati recimo radni.
Kada su nam slova zacrnjena, odnosno boldirana, to je layer na kome se trenutno nalazimo, odnosno u kome nešto radimo. Ono što ću sada uraditi jeste da bih nama olakšao i da ne bismo previše lutali gde, šta i kako, iskoristit ću ovu sliku, odnosno ovaj segment koji sam izdvojio, tako što ću ga dodatno kropovati do nekih ivica same grafike koju želimo da repliciramo. Sada ću biti malo precizniji. I kliknem crop. Tako da, bio sam u pravu. Po ovim dimenzijama koje ovde vidimo u ovom delu, vidimo da je grafika ipak nekog kvadratnog oblika. Sada sam na layeru grid, ali postavit ću ovu sliku ovako ovde u ugao i povećati je na veličinu naše radne površine, odnosno stavit ću je iza našeg grida, odnosno naše mreže, a zatim koristeći opciju Transparency Tool, malo je ubledeti, opet zbog lakše preglednosti i našeg lakšeg snalaženja. Kada sam to uradio, mogu da selektujem sve. Još uvek smo u grid layeru i desnim klikom bilo gde na selektovane objekte izaberem opciju Lock. Opcija Lock nam omogućava da ne bismo slučajno kliknuli na neki segment, objekat i slučajno ga pomerimo levo, desno, gore, dole, s tim što je dobra stvar to da snap opcija i dalje radi. Dakle, ako smo zaključali objekte da ih ne bi pomerali levo, desno, gore, dole, ne znači da smo zaključali i sam snap. Slika koja nam se nalazi u pozadini služit će nam kao neka referenca po kojoj ćemo se voditi, ali opet ne striktno, više se vodimo našim grid sistemom. Ovo je čisto zbog lakše orijentacije. Isto tako možemo iskoristiti i guidelines, odnosno linije vođice koje izvlačimo iz lenjira koji se nalaze gore i levo od radne površine. Dovoljno je da kliknemo negde gde su ovi brojevi 0, 20, 40, nebitno. Izvučemo tu liniju bilo gde, pritisnemo taster P na tastaturi da bi dobili horizontalnu sredinu i iz levog dela isto izvučemo jedan guideline i isto pritisnemo taster P na tastaturi da bismo otprilike, u stvari ne da bismo otprilike, nego da bismo znali gde nam je sredina radne površine. To je bitno iz razloga što ćemo mi konkretno crtati samo ovaj segment, ovu četvrtinu, a zatim je duplirati, okretati, rotirati ili mirorovati. Odnosno, pravit ćemo u ovom slučaju sa ove strane kao odraz u ogledalu i u donjem delu isto tako. Kada smo sve to uradili i pripremili radnu površinu, vreme je za crtanje. Idemo u layer radni, zatim koristeći točkić na mišu zoomiramo. Ovo ću skloniti zato što mi trenutno nije potrebno. Izaberemo freehand i možemo da krenemo sa crtanjem. Kao što vidite, snap opcija je uključena i dobijamo informacije gde su, na primjer, čvorišne tačke linija, gde su presecanja, gde je ivica same linije, odnosno edge i tako dalje. Možemo da kliknemo, znači, ovde u ovom prvom nekom, recimo, presecanju, odnosno gde se dodiruju dve neke
vertikalne i horizontalne linije, kliknemo, recimo prevučemo do ovde, otpustimo taster miša. Da bismo nastavili crtanje, dovoljno je da privučemo taster miša do ovog noda novo nacrtane linije i kada se kursor promenio, odnosno vidimo strelicu pored kursora, znači da nastavljamo crtanje od tačke tamo gde smo stali. Zatim opet kliknemo, grid sistem je uključen i recimo vučemo liniju do ovde. Istu stvar radimo dalje, kliknemo, prevučemo i recimo do ovde. Kao što ste primetili, u ovom slučaju liniju sam provlačio kroz presecanja horizontalnih i vertikalnih linija, što u ovom slučaju neću uraditi, zato što ni sama grafika nije toliko precizna, grafika koju pokušavamo da precrtamo, odnosno repliciramo. Kada sam stigao u neku tačku koja mi je odgovarajuća, kliknem i završio sam sa crtanjem opet neke kose linije. Mogu naravno nastaviti da crtam do guideline ili jednostavno do neke tačke našeg grid sistema. Kasnije ćemo sve to lepo spojiti i dobit ćemo zatvorenu krivu, odnosno zatvoreni objekat koji kasnije možemo da bojimo. S obzirom da Corel boji jedino zatvorene objekte. Nebitno je odakle ćemo nastaviti crtanje, da li od ove početne tačke odakle smo krenuli ili od ove tačke, ali lakše je naravno odavde. Zatim opet ista priča, kliknemo, prevučemo, kliknemo, prevučemo i dok ne nađemo naš grid po kome ovo radimo. I ovde bismo završili naš segment. Međutim, ovde možemo videti da ova linija baš i nije nekako u ravni, odnosno nije paralelna sa ovom kosom linijom, pa možemo to malo i da poboljšamo tako što ćemo selektovati naš nacrtani objekat, odnosno našu liniju, izlomljenu liniju, izaberemo Shape Tool i Shape Tool nam služi da izaberemo čvorišne tačke, odnosno nodove na samom objektu, odnosno krive, otvorene, zatvorene krive, sasvim je sve jedno. Ovaj konkretno nod nam je diskutabilan, tako da ću selektovati njega, ili klikom ili izvršiti selekciju, a zatim kliknuti na njega i prevući ga da bi to malo, jel te, izgledalo bolje. Isto tako, možda nam čak i ovaj nod nije baš kako treba, ali da bismo to malo bolje videli, otići ćemo u Objects, a zatim privremeno sakriti ceo layer grid, tako što ga selektujemo i izaberemo opciju Hide. Ja mislim da je ovo ipak dobro. Vratit ćemo naš grid, vratiti se u radni i ono što želimo sada jeste da ovaj segment dupliramo još 3 puta, a zatim sve spojimo u jednu grafiku. To ćemo raditi tako što selektujemo
ono što smo do sada nacrtali. Najprostiji i najbrži način jeste da pritisnemo plus na numeričkom delu tastature i dobili smo duplikat prethodno iscrtane grafike, što možemo vidjeti u layeru radni da imamo dve krivulje, odnosno dve krive. Selektujemo, dakle, ovu krivu koju smo kopirali, držimo Ctrl na tastaturi, kliknemo i prevučemo u desno. Sasvim je svejedno gde, sad ćemo to sve lepo i fino podesiti. Kada smo to uradili, imamo ovde opciju Mirror Horizontally i dobili smo ogledalski prikaz kopirane grafike. Možemo kliknuti Pick toolom i jednostavno kliknuti na ovaj nod, držimo Ctrl na tastaturi i jednostavno ga vratimo do ivice naše radne površine. Snap opcija nam već sama lepi ovaj nod ovde gde se naš grid sistem spaja. Znači ova vertikalna i ova horizontalna linija čine neko presecanje, odnosno preklapanje. Snap sistem je to prepoznao i zalepio nam našu grafiku vrlo precizno u toj jednoj tački. Pošto smo i to uradili, možda bi najbolje bilo sada da spojimo ova dva objekta. To ćemo uraditi tako što pritisnemo Shift na tastaturi i kliknemo na drugi objekat, tako da imamo dva selektovana objekta. Kao što vidite, dva selektovana objekta. Automatski nam se pojavlja opcija Weld, klikom na nju dobili smo jedan objekat. Kao što ste videli, u layeru radni imamo dve krive, odnosno dva objekta. Kad sam pritisnuo Weld, dobio sam jedan objekat. To još uvek nije zatvorena kriva i ne možemo ga obojiti, tako da ćemo u opciji Shape Tool izaberemo nod sa leve strane, kliknemo na njega, prevučemo do noda sa desne strane i kad nam kursor bude promenio izgled, kao na primjer sada sa ovom strelicom, otpustimo taster miša i ova linija je spojena. Naravno, selektujemo taj nod, pritisnemo Delete na tastaturi jer nam nije potreban i spojili smo dva objekta. Pritisnemo plus na tastaturi, prevučemo novokopirani objekat na dole, držimo Ctrl na tastaturi, otpustimo i izaberemo opciju Mirror Vertically. Kada smo to uradili, vratimo ovaj objekat u okviru našeg grid sistema. Jednostavno, bitno je da znate da smo i dalje izabrali Pick Tool, kliknemo na objekat, kliknemo na ovaj nod, držimo Ctrl i kad se bude objekat zalepio, otpustimo taster miša i Ctrl na tastaturi. Zatim, ono što trebamo uraditi jeste da sad spojimo ova dva objekta. Ovo je već selektovan, držim Shift, selektujem ovaj gornji i opcija Weld. Da bih zatvorio ovu krivu, a opet dobio i ovu kosu liniju, izabrat ću prvo Shape Tool, zatim kliknuti na ovaj donji nod, prevučem ga do kraja, to isto uradim i sa ovim nodom, samo u desno, zatim uzmem Freehand Tool i jednostavno spojim nodove i sa jedne i sa druge strane i tako sam dobio spoljašnji objekat koji mogu sada obojiti u crvenu boju. Grafika u pozadini nam je služila samo kao
neka pomoć prilikom crtanja da bismo videli taj neki odnos, što dimenzija, što proporcija. Naravno, vratit ću ovaj objekat da bude providan, kliknem na no color, odnosno učinit ću ga bezbojnim i na isti način mogu crtati sada ovu unutrašnju grafiku. Prvo ću crtati ovaj žuti deo, tako što krenemo odavde pa do neke sredine u centru. Zatim opet isti princip, kliknem na nod, nastavim crtanje linije. Recimo ovako. Plus na tastaturi, Ctrl, prevučem ovaj deo, Mirror horizontally, prevučem ga da opet prati neke te tačke presecanja, selektujem oba objekta, Weld, zatim spojim ove dve linije jednu sa drugom preko nodova, tako što kliknem na jedan nod, prevučem na drugi nod i linija je spojena. Pošto mi je taj nod selektovan, mogu pritisnuti Delete na tastaturi i on je nestao. Isto radimo i sa donjim delom. Držimo Ctrl, prevučemo, Mirror vertically, prevučemo do nekog noda, selektujem oba objekta, kliknem Weld, prevučem donji nod sa leve strane, prevučem donji nod sa desne strane, freehand toolom spojim linije, i dobio sam zatvoreni objekat koji sad mogu bojiti u neku žutu boju. Isto tako mogu nacrtati i ovaj šestougao, čini mi se, tako što mogu koristiti u ovom slučaju liniju vođicu koju smo izvukli iz ovih lenjira da bih našao sredinu ovog kvadrata, odnosno sredinu cele ove naše grafike po horizontali. Kliknem i eto, može ovde, ovako i opet do sredine. Plus na tastaturi, držim Ctrl, prevučem, Mirror, spojim ove objekte komandom Weld, nodove prevučem jedan u drugi, spojim liniju, Delete da bismo ga obrisali, Ctrl na dole, prvo plus na tastaturi, držimo Ctrl, prevučemo taj objekat na dole, Mirror vertically, vratimo ga da se linije spoje, selektujemo i taj gornji objekat, Weld, nodove sada mogu da spojim tako što prevučem jedan nod u drugi i dobio sam ovaj dijamant, recimo, koji je crne boje. I ostao mi je još jedan deo koji se nalazi u samoj sredini objekta. Njega mogu nacrtati prosto rectangle toolom, kliknem na rectangle, kliknem, prevučem, otpustim i nacrtao sam neki kvadrat. Kada sam sve to uradio, mogu da sakrijem grid,
i da obojim objekte. Recimo da je ovaj neki zeleni, ovo je neki žuti, ovaj je crni i ovaj je crveni. Međutim, redosled crtanja ovih grafika koje smo, odnosno ovih elemenata, je takav da smo prvo nacrtali žuti deo, pa tek onda crni deo. Tako reći, ovaj crni deo je došao iznad žutog, a to ćemo jednostavno uraditi tako što ćemo doći do našeg radnog lejera, kliknuti na crni objekat i samo ga prevući ispod žutog. To možemo uraditi i tako što držimo Ctrl na tastaturi i pritisnemo taster Page Down. Automatski je jedan segment ostao ispod drugog segmenta. Zatim možemo selektovati sve objekte, kliknuti desnim klikom da bismo sklonili outline, odnosno liniju, i dobili smo ovako nešto, neku sličnu grafiku. Da bismo dobili crni okvir oko ove crvene grafike, prosto možemo kliknuti desnim klikom na crnu liniju, ovde u opciji Outline, duplim klikom na ovaj kvadratić ovde, otvara nam se opcija kojom možemo kontrolisati debljinu linije, pa možemo izabrati koja nam mera najviše odgovara ovde, recimo milimetri, i recimo 1 milimetar debljine te linije. Ili drugi način jeste da selektujemo ovaj objekat, izaberemo opciju kontur, kliknemo i prevučemo iz sredine ka spolja da bismo dobili neki outline, obojit ćemo ga u crnu i ovde možemo iskontrolisati kolika će njegova debljina biti, na primjer 1 mm ili 1,5 mm, ali to je eto jedna dodatna mogućnost u Coralu. Nadam se da je ovo bilo jasno i vidimo se u nekom drugom videu.